će da potre. Ne puštaj muziku, dobit ću copyright. Joj. Sad. Rođe spali tank. Joj, stigao sam kući, ljudovi moji. Ko će zatvori zadnju vrata? O, šta se radi, komšija? Čekaj, ovdje uz vodicu. Opa, Đurđo. Jel se ovo snima, dolazak Srbijana? Ljudi, malo sam pustio bradu, zaboravio sam brijaž dok sam bio u bolnici. Čisto da se javim, vrlo uskoro se vraćam. Malo sam ako sporan, nisam spavao u bolnici. Kolence snim. To je to koleno koje će šutirati loptu za 6 mjeseci. I ta čarapa za mene. Pa idem u sobu, a? Da snimam klip, šalim se. Snimat ćemo klip za 2-3 dana, samo dok me prođu bolovi. Sad sam pod nekim injekcijama i tako, pa nemam bolove, kasnije ću imati bolove. Za 2-3 dana ću biti okej. Ću upadam u kuću. Spremim neke ćevape. I jedem nešto.